U utorak 24. jula u sportskom centru Dragutin Tomašević u Petrovcu na Mlavi održana je manifestacija Obnovimo manastir Vitovnicu u organizaciji gospođe Mirjane Stanković. Bilo je predviđeno da se kompletan program izvede na platovu ispred manastira, ali vremenske prilike to nisu dozvoljavale. Na samom ulazu u halu bile su postavljene 3 kutije, jedna za pomoć manastiru Vitovnici, jedna za pomoć u lečenju Jovane Jevremović iz Velikog Laula i 3. kutija za pomoć Ognjenu Jovanoviću u nastavku lečenja posle operacije. Ovu manifestaciju blagoslovio je iguman manastira Vitovnica Pimen Dejanović. Oče Pimene, recite nam vaše mišljenje o inicijativi gospođe Mirjane Stanković da se održi jedna ovakva manifestacija. Gospođa Mirjana Stanković je prijatelj našeg manastira, koja je inače već imala velikog iskustva u organizovanju ovakvih manifestacija za našu dijasporu u Austriji i ona je došla na ideju da proba da organizuje jednu ovakvu manifestaciju gde bi se okupila prvenstveno kulturno-umjetnička društva i našega kraja, a i sa drugih strana Srbije. I ta ideja se i meni dopala, da eto malo se u Vitovnici ponovo saberemo, okupimo i tako je došlo do organizacije ove manifestacije uz pomoć svih naših prijatelja manastira koji su tome pomogli. Sad, nažalost, zbog kiše, mi smo neplanirano manifestaciju izmestili ovde u našu sportsku halu u Petrovcu na Mlavi. Hvala upravi sportske hale na razumevanju. I eto, ja sam zadovoljan. Vidim da je dosta društava stiglo, 17 i puno je dece. I eto, malo ćemo se okupiti, družiti i biti zajedno. Po rečima gospođe Mirjane Stanković, koga god je pozvala što se tiče kulturno-umjetničkih društva, svi su se odmah odazvali. Naravno, ima kulturno-umjetničkih društava iz naše opštine, ali iz drugih opština, iz Žagubice, Svilajnca, orkestar iz Kruševca i to je za svaku pohvalu. Jeste, puno je društva došlo. Program je otvorilo društvo kulturno-umjetničko iz Vitovnice, Sveti Tadej Vitovnički. To je novoosnovano društvo koje nosi ime po našem Svetom Tadeju Vitovničkom. Oni su otvorili nastup i uz njih će biti i sva druga društva iz naše opštine i iz Kruševca i sa drugih strana. Manastir Vitovnicu je podigao srpski kralj Stefan Milutin Nemanjić 1291. godine. Tokom svog postojanja više puta je rušen i paljen, ali je svaki put iz pepela podizan. Vitovnica je spletom istorijskih okolnosti, tako je to prosto bilo zbog jednog istorijskog razvoja, nekako već je to bila rušena. To je nešto što prati Vitovnicu, stalni diskontinuiteti. Ja to više puta pominjem, i to stradanje 915. i to stradanje 43. godine i 45. Tako da je eto prosto u tom nekom smislu od te njene nekadašnje slave su sad ti tragovi i otac Tadej i igumani pre njega postratni su zaista mnogo učinili da se Vitovnica i obnovi i razvije. A evo sad prosto se i mi trudimo da nekako i u našem ovom vremenu neki kamičak ugradimo u manastir, tako da svi oni koji su dolazili poslednjih godina, oni vide jedan napredak. To je delo svih nas zajedno koji u tome učestvujemo. I evo, ovo je sad opet jedan kamičak u mozaiku te obnove prvenstveno naših duša, a to se, da kažem, eto, manifestuje i kroz obnovu tih građevina. Šta je ono na čemu je sada u ovom trenutku najpotrebnije raditi? Pa mi ove godine započinjemo obnovu starog konaka. On je zaista u jednom očajnom stanju. Tako da ćemo eparhijskim sredstvima te radove započeti, a evo i sa svim ovim, da kažem, pomoći našega naroda te radovi nastaviti, dakle da se taj stari konak sredi i upristoji u nekom stepenu.
stanju u kome je sada je stvarno nedopustivo. Hvala vam na ovom razgovoru i nadamo se da će ova jedna lepa manifestacija prerasti u tradicionalnu i da će nas, Bože zdravlje, vreme poslužiti iduće godine. Da, nadam se da će biti tako. Hvala vam. Prisutni su bili predsjednik Skupštine opštine Milan Čećimović, kao i pomoćnik predsjednika opštine Saša Živojinović. Kako je vaše mišljenje o ovoj samoj inicijativi da se održi jedna ovakva manifestacija? Pa ovo je jedan lep gest naših sugrađana koji žive i rade u inostranstvu, pre svega Mirjane Stanković ispred udruženja naših radnika u Innsbrucku, Đurđevdan, i mi kao rukovodstvo opštine smo joj zahvalni i zahvalni smo svim ljudima koji su se uključili u ovu humanitarnu organizaciju, jer je jako bitno da obnovimo naše svetinje. Mi smo u ovoj godini imali više humanitarnih koncerta, ali nismo ovog tipa. Ovde je specifično što imamo kombinaciju udruženja žena, kulturno-umetničkih društava, a posle toga ide i koncert profesionalnih umetnika, narodnih pevača, koji će takođe uzeti učešće u ovoj humanitarnoj akciji. Drago nam je da obnovimo naš manastir Vitovnica. Opština je i do sada pomagala obnovu ovog manastira, ali na ovakav način mi ćemo svakako brže i bolje to da učinimo. Tu sam kao predsjednik Skupštine ispred jedne delegacije koja je prisutna u ovoj humanitarnoj akciji, na ovom humanitarnom koncertu. To je sa mnom i Saša Živojinović, pomoćnik predsjednika opštine, da iskažemo našu punu podršku ovoj akciji. Kulturno-umetnički program na kome je učešće uzelo 16 kulturno-umetničkih društava započeo je u 14 časova. Na manifestaciji, pored kulturno-umetničkih društava iz opštine Petrovac na Mlavi, učestvovala su i društva iz Žagubice, Svilajnca, Zdravinja. Na današnjoj manifestaciji učešće je uzelo i kulturno-umetničko društvo Donja Resava iz Svilajnca. Razgovaram i sa predsjednikom kulturno-umetničkog društva Milanom Miloševićem. Milane, kada je usledio poziv da dođete i budete učesnik na ovoj manifestaciji, da li ste to rado prihvatili? Kako da ne, mi Mirjanu poznajemo već unazad par godina. Ja sam i radio u Innsbrucku tamo u Austriji. Igrao sam tamo u folkloru jednom društvu dok je postojala stara Jugoslavija. I onda sticajem okolnosti došao sam do Mirjane i onda je usledio taj poziv i naravno ona je to meni nagovestila pre godinu dana za tu manifestaciju, ali bilo bi još lepše da je to moglo da se održi tamo gde je manastir, ali vremenski uslovi tako nisu dozvolili, tako da smo mi došli ovde, ali u svakom slučaju lepo je. Da li vi inače obilazite manastir Vitovnicu? Da li ste bili do sada ili koliko ste čuli? Verujte mi, prvi put sam čuo za manastir Vitovnicu. Znači, mislim, jeste... Niste daleko? Nismo daleko, to nije samo da ja nisam znao za taj manastir, već i mnogi roditelji i deca moja, ali eto, zato i postoji folklor i to naše prijateljstvo, preko tog folklora mi upoznajemo našu zemlju. Verujte mi. Nadam se da ćete posle ovoga češće posećivati manastir. Ja se nadam, Mirjana nama je nagovestila da je ovo samo prvi korak, da ona planira još tu mnoge stvari da pokrene. Mi smo uz nju i nadamo se i sljedećem pozivu. Čime se vaše kulturno-umetničko društvo predstavilo danas? Danas smo igrali samo jednu koreografiju u igri iz Leskovca. A inače imamo na repertoaru igri iz Šumadije, Leskovca i Vlaške igre. Imam decu od 1. do 4. razreda i od 5. do 8. razreda. Inače, postojimo već 4. godinu, to je samo finansirajuće društvo i trudimo se da širimo prijateljstvo, drugarstvo i da očuvamo našu tradiciju.
Hvala vam na ovom razgovoru, želimo vam puno uspeha i nadam se da će ova manifestacija prerasti u tradicionalnu, pa se vidimo i iduće godine. Hvala Bogu, hvala na pozivu i daće Bog. Koliko vaše kulturno-umjetničko društvo postoji, da li ste aktivni, koliko članova broji? Dobar dan pre svega. Pre svega, da, dobar dan. Drago mi je da sam da je naše kulturno-umjetničko društvo deo ove manifestacije. Šteta što nam vreme nije bilo na ruku, ali Bože moj, to je tako. Naše kulturno-umjetničko društvo Miodrag Vučković iz Ravinja postoji od 1948. godine. Trenutno brojimo 78 članova u više sekcija, naravno muzička, recitatorska, dramska i folklorna. Danas smo se predstavili sa seniorima, tako ja kažem, sa ovim malo veteranima, koji su našli za shodno da budu danas deo ove manifestacije. Imali smo uz njih duet Frula, Radoslava Simića, Milisava Ivanovića i naravno duet majke i ćerke Mirjane Kostić i Saške Aleksandre Kostić. Oni su otpevali jednu divnu pesmu koja se već zaboravila, pa je ovo i moment bio da se malo podsjetimo tih starih izvornih vrednosti. A što se tiče saradnje sa Mirjanom Stanković, koja je organizator svega ovoga, mi i Mira, to je moje kulturno-umjetničko društvo i moje malenkost, znamo se nekih 30 godina. Mi smo imali preko 30 gostovanja u Austriji, u Innsbrucku, tako da nam ništa ovo nije novo. Sa zadovoljstvom smo prihvatili da budemo deo manifestacije i eto nas gde smo. I recite mi, da li ste vi za manastir Vitovnicu čuli i pre ovog poziva da učestvujete na ovoj manifestaciji? Nažalost nisam. Iskreno rečeno nisam i žao mi je što danas nije bilo vreme naklonjeno da budemo ispred manastira, u porti manastira, ali toliko nam je bilo lepo danas da ćemo se organizovati pa ćemo doći prvom prilikom da obiđemo manastir. Hvala vam puno na ovom razgovoru. A evo posvetit ćemo par minuta i mladoj gospođici, pretpostavljam gospođici, u čijoj smo pesmi uživali malo čas. Recite mi, da li vi zajedno nastupate sa kulturno-umjetničkim društvom iz Ravinja? Svakako, svakako. Kada god se ukaže prilika za to. I da li ste primetili tu ljubav prema pesmi, to je da imate talenta za pesmu od malih nogu ili ste od skora počeli da pevate? Vaistinu od malih nogu, ali opet to je dar Božji i meni je, duša mi se raduje što sam ovakvom prilikom prisutna ovde i tim povodom pokušala da uveličam današnji program i moment. Vi ste ovu pesmu, koliko smo mi razumeli, otpevali sa svojom mamom, tako da ste imali od koga da naučite. Tako je, tako je. Ja često umem da zborim da ako bih i jednu želju u životu imala, to je da ličnost moja bude oličenje njene. Ona je divan primer i smirenosti i krotosti i razumevanja. Stoga bih i ja voljela da jednoga dana budem takva, ali još uvek se učim, još uvek se trudim. Da li ste i vi, s obzirom da ste mlađa populacija, čuli za manastir Vitovnicu pre nego što ste došli, pre nego što ste se odazvali ovom pozivu da učestvujete na manifestaciji? Jesam, kako ne, čitajući. Nažalost ne, nisam imala prilike, te sam se silno i obradovala kada sam doznala da imam mogućnosti da posetim sam manastir, portu bar. Međutim, vreme je učinilo svoje, ali nije učinilo da radost bude manja. Gospođa Mirjana će se potruditi da ova manifestacija postane tradicionalna, pa Bože zdravlje, možda nas iduće godine posluži vreme i eto, nekako da kažemo,
lepšeg ugođaja za sve nas. Amin i Bože daj. Amin i Bože daj. Udruženja žena i šetanja Stamnice, Ćovdina i Žagubice dala su svoj doprinos manifestaciji. Svoje učešće na današnjoj manifestaciji uzelo je i Udruženje žena Kneginja Milica iz Šetonja. Recite nam vaše mišljenje o samoj ovoj manifestaciji i da li ste bili srećni kada vas je gospođa Mirjana Stanković pozvala da učestvujete na ovoj manifestaciji? Pa nama je uvek drago da učestvujemo u ovakvim stvarima, samo mi je žao što to nije tamo gde je trebalo da bude. Pa dobro, zbog vremenskih prilika moralo. Da. Inače, uvek se rado odazivamo ovakvim manifestacijama i drago nam je kad nas ljudi pozovu. Da li često posećujete manastir Vitovnicu? Pa koliko god mogu, da. Vi i vaše koleginice? Da, tako je, da. Bili smo tamo i mnogo je lepo. Šta je to Udruženje žena Kneginja Milica pripremilo za danas? Pa mi smo opet neke razne džakonije pripremili, to možete da vidite i tako, da poslužimo narod, da prikupimo koliko možemo, da pomognemo i tako. Milijada Milić ispred Udruženja žena Ćovdinke iz Ćovdina. Recite nam vaše mišljenje o samoj ovoj manifestaciji danas. Pre svega dobar dan svima, manifestacija je super. Bilo bi bolje da je kod manastira, ali vreme je tako kako mora i tako. Recite nam, da li ste bili srećni kada je usledio poziv gospođe Mirjane Stanković da učestvujete na ovoj manifestaciji? Da, jesmo, volili smo što je to kod manastira baš da bude. Da li vi često posećujete manastir Vitovnicu? Posećujemo 1, 2, 3 puta, sigurno godišnje, a možda i više. Šta mislite, da li je bila potrebna jedna ovakva manifestacija da se za pomoć manastiru? Potrebne su i više nego ova jedna, samo ako je bude mogućnost. A šta rekao ste da ste pripremili za danas? Imamo svakojake slatkiše. Pre svega slatkiše? Da, samo slatka jela. Imamo i neke slane kiflice, ali to je manje. Da li postoji neka određena cena za neki kolač ili koliko ko da? Nemamo određenu cenu, koliko ko ima volju, toliko će da nam da. A sve je to za pomoć našeg manastira. Jedno od, tako da kažemo, najaktivnijih udruženja u našoj opštini je udruženje Stamničanka iz Stamnice. Evo, odazvali ste se i ovoj humanitarnoj manifestaciji ovde, koja je trebala u stvari da bude održana ispred manastira Vitovnica, ali naravno zbog vremenskih prilika nije. Koliko je za vas bilo značajno to što ste dobili poziv da učestvujete na ovoj manifestaciji? Svakako da je Udruženju žena iz Stamnice, Stamničankama, izuzetna čast i zadovoljstvo da prisustvuje jednoj ovakvoj humanitarnoj manifestaciji, humanoj u svakom slučaju. Mi smo udruženje koje se uvek odazove svakom pozivu, bilo da je humanitarno ili prodajnog karaktera. Veoma smo zadovoljni i drago nam je što danas ovde učestvujemo. Recite mi, koliko vi često posećujete manastir Vitovnicu? Obzirom da smo komšijsko selo, odlazimo kad god smo u mogućnosti i kad god nam to vreme dozvoljava. A šta ste spremili za danas? Spremili smo sve i svašta, da tako kažem. Spremali smo neka naša tradicionalnu, neke kolače, a i neke malo modernije. I naravno, svako može to da kupi, da da koliko može. Naravno, prodajnog je karaktera, svako daje koliko hoće i sav novac prosleđujemo manastiru Vitovnici. Po vašem mišljenju, da li je bila potrebna jedna ovakva manifestacija za manastir Vitovnicu? Svakako da je, samo reči pohvale imam da uputim za organizaciju jedne ovakve manifestacije, jedne ovakve pomoći manastiru. Naravno da su u ovim teškim vremenima pomoć potrebna kako manastiru Vitovnici, a nažalost videli smo danas i deci iz naše opštine koja se bore sa teškom bolešću. Na današnjoj manifestaciji Obnovimo manastir Vitovnicu učešće je uzelo i Udruženje žena Homoljke iz Žagubice. Recite nam, koliko je za vas bilo značajno kada je usledio poziv da dođete i date doprinos ovoj manifestaciji i samim tim manastiru Vitovnice? Pa znate šta, pošto ja redovno posećujem manastir Vitovnicu, bilo nam je drago i odmah bez razmišljenja mi smo se odazvali i
sakupili smo se na žene, dogovorili smo se šta će da mesimo, šta će da ponesemo i tako sad nas je kiša malo mela, žao nas je što nismo ispred manastira, ali ipak sve u svemu ispalo ekstra i dobro i ovdje. Naravno, pretpostavljam da bi bilo mnogo lepše, ali šta da radimo, evo kiša i sad trenutno pada. Recite nam, mi nismo imali priliku da porazgovaramo do sada sa vama, koliko je vaše udruženje staro, koliko već godina radite i koliko članica ima? Pretpostavljam da je naravno žensko udruženje. Mi smo u udruženju 12 članice, a 3. godina je kako radimo. I tako obilazimo manifestacije, sajmove, gde god nas pozivaju i kod nas i svuda. Izlazimo uvek i složno radimo i napredujemo. Neki su od početka zbog nekih određenih razloga izašle, došle druge i tako jako lepo radimo i složno i sve okej. I opština Žagubica ima zaista dosta lepih manifestacija. Pa imamo, isto nas i kod nas malo kiša omela, ali je jako manifestacija, imamo puno, svako selo ima, svako naselje u stvari ima svoju manifestaciju, imamo jako i dobru podršku od lokalne samouprave, jako se lepo slažemo, izlaze nam u pomoć i prevoz i dogovor. Mogu jednu reći da kažem da ekstra funkcionišemo. Šta ste to sve lepo pripremile za danas? Pa mi smo danas pripremile koje slano, koje slatko kolače, pite, doneli smo naše proizvode, sirupe, slatka, džemove i tako, svega pomalo. Da li postoji neka određena cena ili svako može da kupi to po... Ne, balansiramo samo da se uklopimo, nama je više da se družimo, da izađemo, da nešto vidimo, da nešto naučimo, da upoznamo više ljudi i tako. Da ne budemo u nekom gubitku, ali da bude neka cena odgovarajuća da imamo, i da se mi uklopimo u ulaganju, a nije sve u parama, bitno je malo i druženje, malo i sve i jedna pažnja prema manastiru najveća. Rekli ste nam da često posećujete manastir Vitovnicu i da ste rado prihvatili ovaj poziv. Da li to i vaše koleginice iz udruženja isto čine? Jeste, mi smo dolazile, ovo nam je već 3. put, kako dolazimo u sklopu, došli smo kao ekskurziju smo imale prošle godine u manastiru i bili smo malo napred od manastira na ručku Pastrumke, ne znam sad tačno, ne mogu da vam kažem, zabrala se kako se zove, ali dolazimo često, upalimo sveću, donosimo po neki poklončić koja koliko može, a moja porodica već unazad, pa da ne kažem 10 godina, ali ima i više. Jer meni je rečeno, ja imam sina bolesnog, meni je rečeno u Ostrogu kad sam bila, rekao mi je guman, ona mi kaže zašto dolazite kod nas kad imate kod vas u Vitovnici jako lepa. Ja od onda sam to poslušala i redovno posećujem. Moja deca kad dođu iz Nemačke starija, redovno posećujem manastir Vitovnici. Meni je jako drago, žao nam je što nije još više, još lepše, još sređeniji da bude, da više treba da se potrudimo, da ulažemo to i da pomognemo. Sve ustanove koje koliko može, ali jako lepo mesto i jako smo lepo prihvaćeni. Bila sam sa sinom pre mesec dana, očitao nam je molitvu i redovno posećujem i izvor i tako. Kao što je i najavljeno nakon kulturno-umetničkog programa, uz pratnju orkestra Dalibora Đurđevića i Vladice Mijatovića, nastupili su pevači naše narodne muzike. Na našoj manifestaciji nastupa i zvezda naše narodne muzike, gospodin Rade Jorović. Rade, dobar dan i dobro nam došli pre svega. Dobar dan, a i dobro večer. Već pada mrak. Jeste, zavisi. Recite nam, da li ste... Pretpostavljam da ste odmah prihvatili kada je stigao poziv da učestvujete na jednoj ovakvoj manifestaciji. Ja sam to našao na Facebooku gde je Mira uputila apel i ko bi želeo da učestvuje od pevača i tako dalje. Ja mislim možda i prvi da sam se javio, kad su se počeli još javljati ljudi i tako dalje i nju je to verovatno fasciniralo i dalo joj snagu da još da krene u to i tako. Lepa je zamisao, šteta što je malo pološe vreme bilo, ali jeste, ali nema veze. Bitno je da smo se mi okupili, imali dobru volju, uradili naše ono što je do nas. To bi normalno da je kod manastira bilo mnogo bolje i bilo bi više naroda, imalo bi baš onako pravi jedan, jeste pravi.
Ja sam inače i ranije manastir Vitovnicu čuo, nisam odlazio, nažalost, mnoge manastire sam obišao, ulazio, ali u taj nisam, ali sam neke knjige dobavio i čitao i tako dalje, i tako da mi posebno mi nešto bilo drago i izazovno da dođem. Ja sam već čovek prešao neke godine kad smatram da sam ja dosta toga radio, humanitarnoga i tako dalje, ali ovo vredi pažnje, pogotovo što je to manastir u kraju koji ja obožavam, da sam ja proveo više decenija, mnogo godina radio vrlo uspešno kod ovoga čestitoga naroda, čak sam i nekad imao nameru i volju da svoje roditelje prebacim ovamo, čak od Čačka, otud i tu, koliko sam voleo. Imao sam nekad i svoj klub obožavaca u Petrovcu i tako dalje, ali uglavnom sve ovaj Vraničarski okrug i ovaj kraj, posebno Mlavu sam obožavao i da kažemo i ova prelepa vlaška mesta, mnogo smo se lepo družili, nastavili, ako Bog da bit će još druženja, tako da sa dužnim poštovanjem sam došao i sa dužnim poštovanjem želim da pozdravim narod koji je i večeras, a koji gleda vašu televiziju. Hvala vam puno na ovom razgovoru i morate posetiti manastir Vitovnicu jer kažu da on ima istu jačinu skoro kao i manastir Ostrog. To sam čuo, ja sam inače već imao čast nekoliko godina da pomažem mesto Mrkonjić, selo gde se rodio Vasilij Ostroški. To je nešto posebno fascinantno, to je između Trebinja i Ljubinja u Hercegovini. Svako ko bude imao priliku treba da ode kod te kuće gde se rodio Vasilij Ostroški. Ja tu posebno odlazim i mislim da ima istu, kako da kažem, moć kao i pod Ostrogom kad se ode, ali ako se ovaj manastir Vitovnica vezuje, kao što sam čuo, onda mi je posebno drago i želim svima sreću i zdravlje. Na današnjoj manifestaciji obnovimo manastir Vitovnicu i gospodin Rade Bikinjac. Rade, dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, veliki pozdrav gledalcima televizije Mlave. Žao mi je što je ovako mali odaziv i što je ovako loše vreme. Zaista manastir Vitovnica zaslužuje mnogo. Ja sam imao prilike da vidim, to je dosta ruinirano i dosta treba da se uloži u taj manastir i to je nešto što je otac tada je ostavio u zadužbinu Srbima. Međutim, malo to ljudi zna, malo to ljudi ceni, šta da vam kažem. Eto, mi pomažemo koliko možemo, ali mislim da ovo nije dovoljno. Treba mnogo. Treba da se uključi i država. Nije dovoljno zato što se manifestacija odložila, trebala je da bude baš ispred manastira Vitovnica, ali zbog vremenskih prilika održava se ovde. I čini mi se da bi bio veći odziv i bilo bi to sve lepše da je upravo tamo održano. To je druga priča, to je pastorala, to je manastir, to bi verovatno bilo i puno više ljudi, međutim, eto, vreme je haos. Recite mi, kad ste dobili poziv da učestvujete na ovoj manifestaciji, pretpostavljam da niste mnogo razmišljali i već da ste odmah pristali da dođete i učestvujete. Nisam, ja sam čovjek koji zaista voli te manastire i zaista sam mnogo manastira posetio i uvek učestvujem u tim manifestacijama koje treba nešto dobrotvorno da se učini za te manastire. Jer stvarno to je naš duh, to je srpstvo, to je nešto što mi treba da čuvamo i da negujemo za naša pokolenja, za našu decu. Kažete da ste već bili, obišli ste manastir Vitovnicu. Kako da ne. Meni je drago da sam uopšte danas ovde i da mogu da pomognem, ali kažem, mala je to pomoć koliko treba. Dosta je to ruinirano, a to je vrednost koja zaista treba da se neguje. S pomoć Božju potrudit ćemo se da ova prva manifestacija ovakvog tipa postane i tradicionalna. Pa mislim da treba i opština Petrovac da se uključi u sve ovo i uopšte meštani uopšte tog sela i okoline trebaju da se uključe u renoviranje tog manastira. To je zaista bogatstvo. To je neprocenjivo. Ja sam imao prilike da čitam o tom manastiru. To je mnogo puta rušeno, građeno. Mislim, ja sam neko koji stvarno prati to i voli. Ja sam pravoslavac i, eto, volim te manastire, obilazim. Mnogo sam manastira obišao. Ali Vitovnica je stvarno čudo. Ja imam, recimo, kod mene u mom kraju Tumane, manastir koji je prelep, ali Vitovnica je nešto što ima u sebi neku težinu, da. Ali manastir Vitovnica, ja mislim da ima možda i najveću istoriju i najveću vrednost od svih manastira u Srbiji. Možda i na Balkanu. A recite me što se tiče vaše karijere, ima li nečeg novog? Pa, kod mene... Ili se pevaju one stare pesme? Kod mene je standard. Ja ponekad, eto, snimim po neku ploču, snimim po neku pesmu, radim. Međutim, ja imam toliko dovoljno posla da nemam zaista potrebe da nešto sad svake godine nešto snimam, izdajem. Zaista imam dobar posao, ja sam u nekim zrelim godinama kad sam potpuno zadovoljan sa tim što imam.
zaista ne tražim. Da, ima posla i mislim da bi to više što bi imao meni bilo opterećenije. Podelili smo utiske i sa organizatorom, gospođom Mirjanom Stanković. I na samom kraju, to jest nije još uvek kraj, na samom kraju ove manifestacije porazgovarat ćemo i sa organizatorom i idejnim tvorcem čitave ove manifestacije, gospođom Mirjanom Stanković. Mirjana, vidim da ste uzbuđeni, recite nam vaše utiske o svemu ovome što se danas dogodilo i što se još uvek dešava. Pa da vam kažem, ja sam sa jedne strane jako zadovoljna zato što smo imali 17 kulturno-umetničkih društava, bilo je puno dece, znači odziv je bio odličan. Sa druge strane sam jako razočarana jer moja želja i ta prva ideja je bila da sve to bude gore u manastiru Vitovnici. I mi smo se toliko borili i podršku iz opštine sam imala i osvetljenje je postavljeno i pokošeno, ali nažalost vreme nam nije dozvolilo i ja sam juče možda jednu od najtežih odluka, da kažem, u mom životu morala da donesem. Svi su čekali na mene gde će da bude ta manifestacija. I verujte, bilo mi je najteže da kažem, neće biti tamo, bit će ovde, jer ovde celu godinu dana sam ja zamišljala tamo, ali nije. Ovde je i tako kako jeste. Ipak se najveći broj kulturno-umetničkih društava i udruženja žena odazvao. Pa da, to mi puni srce, to je ono što je lepo. Puno je bilo male dece, bila je puna sala i svi su bili zadovoljni i sve je to proteklo u najboljem redu. I s te strane sam jako zadovoljna i sretna i hvala njima na tome. Ove godine nas vreme nije poslužilo, ali Bože zdravlja, iduće godine poslužit će nas vreme, pa će ova manifestacija koja je započeta sada postati i tradicionalna. Pa ja se nadam i moja je želja, ali ja neću ništa da radim bez blagoslova igumana Vitovničkog. Ako on da blagoslov i kaže da je to sve bilo u redu i da ja to mogu da ponovim, jer još uvek imam tu želju da to bude u manastiru gore, rado ću se odazvati i ponovo ću se boriti da organizujem, a možda i na nekom višem nivou, a možda i mnogo više društava i mnogo više posetioca. Evo, ja se zahvaljujem našoj sestri Mirjani Stanković iz Innsbrucka, koja je mnogo energije i truda uložila da se ova manifestacija organizuje. Ovo je svakako prva priredba, svaka sledeća biće sigurno je sve bolja i bolja. Ja sam veoma zadovoljan i sve je ispalo lepo i dobro. Evo, pri samom kraju manifestacije Obnovimo manastir Vitovnicu, ovde u Sportskom centru Dragutin Tomašević, razgovaramo i sa jednom damom, našom koleginicom, koja je bila tik uz organizatora, uz gospođu Mirjanu Stanković. Zlatana Koronović, utisci. Vidiš kako, meni su utisci zaista fini, mada sam čula da ima neko možda ko nije zadovoljan ili malo razočaran promenom mesta. Ne sveukupnom situacijom, već promenom mesta, ali evo, i ovog trenutka je kiša dok mi razgovaramo i od danas negde, od 12, od kad smo mi ovde do sada, 4-5 puta je zaista pljusnula kiša. Bili smo zaista primorani i to je jedino na što nismo mogli da utičemo, da zaustavimo kišu, pa smo eto nekako došli na tu ideju da bi zaštitili svu tu decu i da se ne prehlade, ne pokisnu. Eto, promenili smo mesto, neko čujem da nije zadovoljan promenom mesta, a sve ukupnom situacijom mislim da nemaju potrebe da ne budu zadovoljni i ne verujem da će iko to i reći, jer je zaista sve proteklo kako treba. Naravno, ono što je vrlo bitno je da su svi skoro došli. Čini mi se samo jedno kulturno-umetničko društvo otkazalo. Dakle, svi su bili na broju i odazvali su, što i jeste bio cilj. Jeste, samo je Oreškovica otkazala. Pretpostavljam da su u radnom vremenu i u radnom odnosu mnogi i da nisu mogli, oni su bili drugi po redu, no da smo se čuli, moglo je i tu da se napravi, da ih stavimo poslednje, pretposlednje pa bi stigli. I bilo je još kudova koji su isto svakako zauzeti bili poslom pa su došli malo kasnije. No dobro, nije uopšte, ali su se odazvali bukvalno svi i odziv ljudi je bio jako dobar. Sada pri kraju da, malo je toplo u hali i verujem da je to jedini razlog zašto se neko možda usudio da izađe, da udahne malo vazduh
i možda ili koji ima malu decu, pošto su nam igrali i mališani, i veliki, i srednji, i baš je bilo, zaista je bilo lepo, jes. Naravno, ono što je za svaku pohvalu je da je upravo uspeo i ovaj drugi deo programa gde pevaju naše poznate zvezde narodne muzike poput Ljube Lukića, Radeta Bikinca, Radeta Jorovića i koji su zaista došli, sami su, već smo uspeli da popričamo sa njima, zaista su došli onako baš puna srca ovde. A plašili smo se, mogu ti reći, kad smo menjali tu lokaciju, plašili smo se da će sve ovo da se prepolovi. Međutim, nije, čak nisu ni oni. Ljuba je naš, ajde da kažem, za njega nam je možda i najlakše, ali došao je Rade, došao je Bikinjac, stvarno su se odazvali svi oni koji su i bili planirani. I Kudovi isto tako, sem Oreškovi. Orkestar koji je bio tu sve vreme. Orkestar zaista koji je bio tu sve vreme i pratio ih je. Taj orkestar ne bi mogao da radi u manastiru po kiši. Sigurno, bez njih ni mi ništa ne bi mogli bez struje. Jednostavno je bilo samo jedno rešenje, ili da promenimo datum ili da promenimo lokaciju. Sad, pošto je mnogo ljudi trebalo da, ne znam, se prebaci sa 24. ne znam, na 25.6. a opet smo i kontaktirali za vremensku prognozu, rečeno nam je do kraja meseca da će biti kišovito, Mira odlazi. Jedno jedino rešenje je bilo da samo promenimo mesto, a datum ne. Ali ja se nadam da će ova manifestacija prerasti u tradicionalnu. Bože zdravlja da nas iduće godine posluži vreme, pa da to bude zaista onako kako je isplanirano. To bi i mi sad zaista voleli. Da, eto, Mira je i imala želju da krene od ove godine i da to bude tradicija, pa da svake godine pravimo ovako nešto. I nama i jeste jedan jedini cilj da sačuvamo tu svetinju i to blago koje mi zaista imamo. Neki možda nisu ni svesni koje je to blago u pitanju, ali je zaista blago. I treba pomoći koliko god možemo da se obnovi, pa polako da se dograđuje i da se radi tamo sve što fali dosta, ali opet neka smo mi srećni što imamo takvu svetinju u blizini. Njena je želja zaista bila, a i svih nas koja je uključila u organizaciju, da to protekne najbolje moguće, da što više para sakupimo. Sakupljali smo i za dečicu pare, to smo pričali i onda kolika je cifra skupljena, uopšte nije ni bitno. Bitno je da smo krenuli, pa ćemo, Bože zdravlje, nadam se, i do godine i naredne i tako svaki put se više i više. Nadamo se da će ovakvih i sličnih manifestacija biti mnogo više, jer manastir Vitovnica je jedna od naših najvećih svetinja.